Dobar dan, majstori, dobrodošli u zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo testirati jednu Parkside-ovu benzinsku kosilicu. Radi se o modelu PBM132B1. Trenutno je u Lidlu u ponudi, cena je nekih 23.000 dinara. Vidjet ćemo kakva je kosilica. Ono što znamo u startu je da dolazi sa 3 godine garancije. Dolazi sa četvorotaknim motorom zapremljen 132 kubika, 1,8 kW, odnosno 2,45 konja. Širina otkosa je 41 cm, može se podešavati visina u tri nivoa od 25 do 65 mm visine, dolazi sa vrećom za skupljanje pokošene trave, zapremi je 40 litara, u priboru dobijamo ključ za svećice, dobijamo kit za malčovanje i dobijamo jedan šrafciger. Ovdje možemo vidjeti zapremiju rezervoara od 0,85 litara, 16,5 cm prečnih točkova i ima sistem prime and pull, znači može da se primuje na ovom ovdje delu i samo se povuče, tako da ne mora se povlači u nedogled dok ne povuče gorivo, znači to je rešeno na taj način. Dalje na pakovanju možemo vidjeti da posjeduje ručke koje su podesive po visini, ovo je što dolazi to od dodatne opreme. Nož je, kažu, izrađen od specijalnog čelika i ima funkciju brzog zaustavljanja noža. Za točkove, kažu, imaju kuglične ležajeve u njima i da su prijatni za travu, vidjet ćemo kakvi su. Evo, raspakovao sam je. Šta nam dolazi? Dolaze nam 4 točka, imaju neke kuglične ležajeve, tu to bi povremeno trebalo da se podmaže. Točkovi su izrađeni kompletno od plastike, znači nije upotrebljena guma, nego su komplet plastični. Dolazi nam ovako kosilica, faktički će trebati samo da se ove ručke pomere gore, da se ovaj deo tu izmontira i to će biti ok. Dolazi nam uputstvo za upotrebu, njega pročitajte obavezno. Šta je bitno u celoj toj priči? Bitno je da treba se sipa ulje u motor, pošto dolazi mašina bez ulja, za to vam treba ulje 1030, ja ću koristiti Hondino ulje, ide, ja mislim, oko 0,4 litra. I ono što je jako bitna stvar, to je ova ovdje četvrta napomena koja nam kaže da kosilica kada se napuni benzinom i uljem sme da se naginje samo na zadnju stranu. Znači, skine se svećica i naginje se isključivo na zadnju stranu. Ako je nagnete na prednju stranu, dolazi do oštećenja motora i tada garancija prestaje da važi. Čisto da znate, pošto dosta ljudi ne čita uopšte ove papire, da vam ja skrenem pažnju na to. Mimo toga, dobijamo 4 šrafa, leva 2 i desna 2, koji nam služe za fiksiranje točkova i tu ćemo menjati visinu košenja. Dolazi nam jedan mali šrafciger, dolazi nam ključ za svećicu, tako da je to sa te strane ok. Ovdje imamo za prihvat i fiksiranje sajle na ove cevi. Dolaze nam i ove dve cevi koje treba isto da se namontiraju. Ova plastika vam je dodatak za malčiranje i uz to dobijamo korpu za travu. Korpa metalne žičane konstrukcije, ok. Što se tiče same mašine, radi se o kopiji Briggs & Stratton mašine, u principu nešto što je već poznato. Isto ovakvu mašinu imamo i na motokultivatoru, u ovom benzinskom koji smo testirali. Kućište je izrađeno komplet od plastike, znači nema metalnih delova u kućištu, znači komplet je plastično, vidjet ćemo kako će se pokazati. Ona su dobra generalno za uređene travnjake, međutim, zna da se desi problem ako se naleti pa podigne neki kamen pa ga lansira, zna da pukne kućište, nadam se da je žilava plastika i da se to neće dogoditi. Ovdje nam je smešten rezervoar, rekli smo 0,85 litara je kapacitet rezervoara. Filter za vazduh nam se nalazi ispod ovog poklopca. Povremeno njega skinete, lepo operete, osušite i vratite na mjesto. Nakon toga opet ovo zatvorite. Sa druge strane kosilice imamo izduv. Ovdje imamo čep za sipanje ulja. Tu ćemo naliti ulje posle i imamo čep za ispuštanje ulja. Na gornjoj strani smeštena je poteznica, tako da nema tu šta. Poteznica je izrađena od plastike, dovoljne debljine je uže, tako da to mi deluje sve za sad solidno. Sa zadnje strane nam je smešten ovaj plastični poklopac. Kada ga podignemo, tu nam se nalazi tunel za travu, kuda će ona izlaziti. Ukoliko hoćete da malčirate, uzimate ovaj dodatak, postavljate ga tu, zatvarate ovo i onda će se raditi malčiranje. Ako ne želite to, znači podignete ovo i zakačite korpu. Korpa se kači ovdje na ova dva plastična
nosača. Sa donje strane kosilice možemo vidjeti ovdje plastiku od koje je to sve izrađeno. Debljina po slobodnoj proceni nekih 2,5-3 mm, rubovi ojačani, to je ok. Ovdje vidite da je motor zakačen na ova tri šrafa, znači to sve stoji ok. Ovdje nam je zaptiveni jedan ležaj stavljen i imamo nož, proizvođač noža je Grizzly CST 83 30 189 oznaka za slučaj da vam bude trebalo. Šta ja ovdje mogu da primetim sa, znači pogledajte, nož kuda ide, ok, to je sve ok, međutim ovdje je trebalo, a postoji još jedno parče plastike da ovo bude zatvorenje kako bi travu bolje uguravao unutra, ali ajde da kažemo, može prođe, nije to dramatično, vidjet ćemo kako će se ponašati u košenju. Ovdje možemo vidjeti kako je izveden prihvat za točkove, znači faktički jedna šina ubačena unutra koja sadrži tri matice i u bilo koju od njih možete šrafiti točak. Hajde da montiramo točkove, znači stavit ćemo ih na centralnu poziciju od 45 mm, nećemo ići najviše košenje, nećemo ići ni najniže. Potrebno je da postavite prvo podlošku, zatim ide točak i ide šraf na kom piše LO ako je leva strana. Progurate i ovdje vodite računa kontra navoj. Zategnemo i to je to. Ista priča i sa ostala tri točka. Na desnoj strani je regularan desni navoj, znači nije kontra. I bitno je sva četiri točka da vam budu podešena na istu visinu. Da namontiramo i ove ručke. Treba vam šraf ciger i ovaj šraf odvijete. Ugurate ručku do kraja da se lepo poklopi dole i zategnete, odnosno zavrnete, pa zategnete. E sad ovaj šraf ciger baš i nije neka sreća, pa ću uzeti sad drugi da to završim kako treba. Evo drugi šraf ciger, pošto je onaj pukao, znači to lepo zašrafite, zategnete i to je to. Isto i sa druge strane. Hajde da montiramo još ostatak ručki. Šraf je dvostepeni, znači kada budete pakovali ručku dole, neće vam sleteti skroz, neće se odviti, znači morate namenski vi da ga odvijete. Isto i sa jedne i sa druge strane. E sad, koliko sam ja vidio na kutiji, piše da su ručke podesive po visini. Ja ne vidim ovdje da se išta može podesiti da bude drugačija radna visina ovih ručki, nego to stoji u jednom položaju fiksirano tako kako je. Eto, čisto da znate da to nije onako kako je navedeno u specifikaciji. Ovdje ćemo još da fiksiramo sajlu i to je to. Evo sad ćemo aspemo ulje. Ja sam kosilicu blago nakrenuo na jednu stranu da bi mi bilo zgodnije, pošto ovaj otvor za sipanje ulja nije baš na najsrećnijem mestu. Nakon nekih 300 ml stajem i proveravam, znači nivelišem kosilicu i proveravam nivo ulja u njoj. Fali još ulja, sad ćemo još malo dodati. To je to sad. Hajde naspemo i gorivo. Ova ovdje kukica vam služi da poteznicu možete na nju da fiksirate, znači kako se ne biste svaki put savijali dole nisko da dohvatite poteznicu prilikom paljenja. Znači ide ovo i ide tu. I evo je. I tu nam sa zgodno stoji poteznica. Hajde da je upalimo po prvi put. Znači prvo ćemo ovdje da je primujemo. Kažu tri puta, ja ću stisnuti to jedno pet puta pošto je prvo paljenje. Povučete ručku ka sebi i poteznica. Vidjeli smo da je izbacila dim, to je normalno pri prvom paljenju. Evo vidite, već na drugom paljenju tog dima nema.
i mogu vam reći da jako lako se pali sama kosačica. Evo ovako, ja sam malo probao ovu kosilicu tamo po dvorištu da vidim kako radi. Ono što je odmah problematika jedna, to je što ovaj ovdje poklopac nije prepušten ni malo, pa hoće da zaguši kad ima malo višlje trave. Sada ćemo probati ovdje malo da ovo kosimo, da vidimo kako radi. Posle ću pustiti i malo širi kadar i otići ćemo u još višlju travu. Znači ovdje je travica onako za košenje, ok. Tako da ajde vidimo kako radi Parkside. Evo vidjeli ste malo kako radi kosilica, sad ću vam pokazati šta sam otprilike trenutno pokosio za ovih par minuta. Evo nadam se da možete vidjeti, znači ovo je nekih 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, znači 0,4 ara otprilike sam pokosio sa njom. U principu ok radi. Ono što je pravi problem je neravan teren, a inače što se tiče snage za ovu visinu trave sasvim pristojno. Jeste li primetili da nešto radim pogrešno? Radim pogrešno da biste vi vidjeli. Znači idem u smeru kontra od kazaljke na satu. Uvek se kosi u smeru kazaljke na satu. Zbog toga što kada kosite kontra, onda vam nabacuje faktički na taj deo koji treba da pokosite ovom već pokošenu travu. A ovako je sklanja sa puta i nailazite samo na novu travu pa je lakše kosilici. Sad ću raditi onako kako treba. Evo kao što ste mogli da vidite, kosilica za sad krajnje korektno radi. Evo ovdje sam iščupao malo trave da vidite čisto koja je dužina trave. Znači to je nekih 20 i neki santimetar i sa tim za sad nema problema. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your... Evo sada možete vidjeti ovdje i šta sam radio i šta sam kosio. I koliko je pokošeno. Vidite da ima dosta i krtičnjaka, nije pravila problem na krtičnjacima. Idemo sad ovdje kroz malo dublju travu da vidimo kako ide. Thank you.
Evo, stao sam ovdje sa košenjem. Mislim da nema smisla mučiti mašinu. Ovo nije nešto što je predviđeno za nju. Znači, ovo je trava za koju treba ili jača kosilica ili trimer prvo, jer ona može da se izbori sa nižom travom od nekih 20 cm, kao što ste vidjeli tamo ispred što smo radili. Međutim, čim naleti na ovako visoku travu, ako je još i gušća, ovo je trava, evo vidite, meni do kolena, hoće da se zaguši i hoće da stane. Jednostavno, mučenje je mašine i to nije nešto za što je ona predviđena. Ovo je bilo čisto kratko da vidite kako radi mašina koja je samohodna i koja ima veću snagu motora i koja je predviđena između ostalog i za ovakvu travu. Znači, ovo što vidite ovdje je Honda 536 HRD hidrostatik pogon. I sada kada pogledate ove dve mašine, znači Honda izgleda jako veliko kao džin u odnosu na ovu mašinu. Naravno, cenovno nisu ni blizu. Kad kažem nisu ni blizu, ovam košta 200 evra novo, sa 3 godine garancije. Honda ova je namenjena komercijalnoj upotrebi, profesionalnoj upotrebi i njena cena nove je oko 1700 evra. Ono što ja stalno pričam je, morate da odaberete alat bez obzira koji je u pitanju, da li je baštenski alat ili bilo koji drugi ručni alat, prema nameni, prema ome što ćete vi raditi sa njima. Ovdje kod mene je dosta neravan teren, trava buja, znači ima dosta posla oko tog košenja. Jednostavno, meni ova Honda završava posao. Ovaj Parkside je jako zgodna mašinica, ali za površine do 10 ari, gdje je iole i ravno, znači i da to može lepo se održava redovno, da kažem, nedeljno košenje. Šta mi se sviđa kod Parkside-a? Sviđa mi se što je laka, što možete sa njom manevrisati kako god pomislite, dok ova ovdje sa desne strane Honda ima preko 50 kg mašina. Ovo je liveni aluminijum, kažem, hidrostatik pogon gdje vi možete da birate brzinu, gdje se odvojeno uključuje nož, odvojeno se uključuje pogon, znači sve je nekako totalno drugačije izvedeno, ali je i cena totalno drugačija. Da ne budete očekivali da ćete performanse ove dobiti kupovinom ove. Ne, nećete, ali je ovaj Parkside jedna sasvim dobra kosilica za tu cenu i za ovu namenu za koju sam vam rekao. Zašto sam najviše ovu Hondu sada izneo ovdje? Da vam pokažem kako je zadnji poklopac rešen kod nje. Evo, pogledajte kako je rešen zadnji poklopac kod Honde. Znači, ovdje imamo tunel i trava izlazi i poklopac ne zatvara taj tunel u potpunosti, već je ovdje ostavljeno jedno 12 cm po mojej slobodnoj proceni da ima mjesta trava da izađe napolje. Znači, to je ono što je trebalo da se uradi i na manjim kosilicama, jer neće svako da skuplja travu u korpu. Znači, jednostavno potrebno je neki put da trava, kada je ovako visoka, to je besmisleno skupljati u korpu, on napuni korpu ovako. Znači, tada je neophodno da trava izlazi napolje i da se jednostavno tako radi. Idemo još malo da radimo sa ovom Parkside-om. Ali ću ja pre toga ovo ovdje što sam počeo da završim sa Hondom. Evo, sada ćemo vidimo kako radi uz upotrebu korpe. Ovdje je niska trava, tako da je adekvatna za skupljanje. Znači, samo se ubaci korpa ovdje i to je to. Evo, kao što vidite, napunili smo ovdje korpu trave. Idem to da prospem pa nastavljamo dalje.
mora opet da se isprazni korpa. Napunila se, pa blokira nož. To vodite računa. Evo, završili smo košenje ovog dela. Solidno ona to odrađuje i solidno skupi travu. Šta nam je još ostalo? Probamo malčiranje. Znači, malčiranje vam melje travu i tako faktički pravi prirodno đubrivo za đubravanje travnjaka. Znači, samo ovaj čep ugurate unutra, zatvorite i to je to, spremni smo za malčiranje. Jedna napomena, polako se krećite. Evo sad ovde možete da vidite malč koji ona napravi. Znači, ako pokupite, to su sitni komadići trave. Pogledajte, mlevena trava koja će vremenom istruliti i faktički nađubriti sama sebe. Znači, nije to kao da je odsekla samo travku, jer ona kad odseče to izgleda ovako, a kada izmalčira izgleda ovako. Majstori moji, pa napravimo zaključak vezano za ovu kosilicu. Generalno, kosilica je ok, sasvim. Ako imate domaćinstvo da imate 5-10 ari oko kuće uređenog travnjaka, ovo je ok mašinica. Lepo kosi, lagana je, sve sa te strane ok, motor lepo radi, nema tu nikakvih problema. Jako mala potrošnja goriva u odnosu na moju kosilicu. Znači, ovo danas u testu što sam trošio, ja ne znam, nisam potrošio, ja mislim, ni pola goriva, znači potrošio sam jedno 300-350 grama, tako da to je sa te strane ok. Zašto nije namenjena? Nije namenjena za jako velike površine, nije namenjena za jako neravne površine. Znači, blago neravne površine ok, znači, ali ovde ja kod mene imam situaciju gde je zemljište posejane trava sejalicom na mestu gde je nekad bio kukuruz. To je prilično neravan teren i otprilike najteži mogući scenario za bilo koju kosilicu. Ova kosilica konkretno nije za to, nije namenjena, zbog čega pokazat ću vam sada. Vrline, ok je cena, što moj komšija kaže jednu sezonu neka mi kosi, pa ona se meni isplatila. Ja sam u varijanti da, s obzirom ima 3 godine garancije, da je ok, solidna je i cena, solidno je sve to. Ovi Brixovi motori, znači to se lepo pokazalo. Nema tu šta mnogo da se diskutuje i da se priča. U jednom trenutku jedan od točkova, prednji desni, mi se otpustio, bio, nisam ga dobro, ja verovatno zategao prilikom montaže, bio sam malo nežniji, ali ovi ostali svi su stajali kako treba. Što se tiče paljenja, ono je takođe lagano. Danas u radu generalno najviše mi je smetao ovaj poklopac ovde, jer nisam hteo da skupljam travu u korpu, hteo sam da ta trava izađe napolje, čisto je pokosim. I ovaj poklopac mi je pravio probleme. Znači, ja sam ga nešto vezivao tamo vamo. Ako ga otvorite skroz ili ga skinete, nije dobra opcija, jer će odavde izlaziti trava i ići će direkt na vas. Ako pokupite neki kamen, udarit će vas. Nije dobro. Znači, trebalo bi da se otprilike zaglavi pod nekim ovim uglom, da ona to izbacuje, da ne ide na noge, ali da je ne zaguši. Jer kada je spušteno, zaguši je bukvalno odmah. Znači, posle par metara ona napuni se travom tu u tunelu i jednostavno ne možete nastaviti, morate da stanete, da je isključite, da očistite to, pa opet, i onda je to maltretiranje i to nije dobro. Znači, to je moglo da bude bolje odrađeno. Ono što ja vidim ovde, vidim imaju neke dve rupe, ovde imamo ove rupe, znači tu bi moglo da se napravi nešto da pridržava poklopac. Ja ću je sada okrenuti na bok, pošto u uputstvu kaže da se diže samo na ovu stranu da bi se očistila. Međutim, kod moje Honda je to na bok ide, na stranu gde je čep sa uljem, i nikad nisam imao problem sa tim. Isto tako ću okrenuti i ovu da mi pregledamo nju i sa donje strane da vidimo šta se tu dešavalo prilikom košenja. Ok, imamo nešto naslaga ovde trave i zemlje. To je i očekivano, s obzirom da je bilo dosta krtičnjaka, da ima dosta još vlage u travi, normalno je da se skupi, znači to treba povremeno da se očisti odatle.
i da se skloni. Što se tiče samog kućišta, ovde vidim da mi fali parče kućišta. To ću vam zoomirati da pogledate. Ovde vidim isto jedan zarez na kućištu, ovde sa ove strane nema. Šta se desilo? Znači, nož, ok, okreće se, samo da skinem kabl od svećice, pošto ova mašina nema ovde lamelu sa donje strane, pa ako želite da okrećete noževe, obavezno pre toga skinete svećicu, da ne bi se desilo da startuje iz nekog razloga. Znači, evo vidite šta se tu dešavalo. Znači, krenuo sam na kosim, udario sam u nešto, u neki krtičnjak ili u nešto tvrdo, ne znam šta je bilo. Uglavnom, savila se plastika, došlo je do njenog uvijanja, naiđe nož i otkine parče. Isto to se desilo i ovde od uvijanja kućišta, znači evo imamo trag gde je nož zarezao. Evo pogledajte, znači tu imamo, fali nam faktički parče ove plastike i ovde imamo jedno 7-8 cm zarezano isto od strane noža. Da li je to problem i koliki problem to predstavlja? Zato sam vam rekao, nije problem ukoliko imate ravan travnjak, održavan travnjak, znači to vam se neće desiti u realnoj upotrebi, ne. Ja sam ovde naletao na sve i svašta tokom košenja i jednostavno dešava se to što se dešava. Znači, ako imate jako neravne travne površine i ako imate visoku travu, ova mašina nije za vas. Znači, zbog toga je na profesionalnim mašinama kućište izrađeno od debelog aluminijuma da ne bi moglo da se uvija, da se ovo ne bi desilo. Opet kažem, nije to ni do samog proizvođača, nije to do samog proizvoda, to je do toga što sam ja koristio u uslovima u kojima ona faktički ne bi trebala da se koristi. Jer ona trava, videli ste kolika je, ona je zapravo za trimer, da se trimerom pokosi, pa nakon toga može da se održava dalje kosilicom, ali znači travu od pola metra ne možete kositi sa njom, znači 20 cm je ok, ostalo sve mimo toga ne bih zaista išao preko. Ovde vidim i tragove neke na nožu, to je od udaraca po raznim krtičnjacima, kamenčićima i ostalim delovima. Još jednu stvar vam nisam rekao, vidite ovde kako izgledaju ovi šrafovi i vidite da su dosta odaljeni od ivice košenja. Šta to znači? Ako budete kosili negde uz ivicu, uz ogradu, ostaće vam nepokošeno recimo jedno 5 cm trave, tako da znate da za rad u same ivice će vam biti opet potreban neki trimer da to možete da završite sa ovom kosilicom, to nećete moći. Na nekim drugim kosilicama opet priča pro, jel tako? Ovo je veće, pa onda ona faktički može na bukvalno 2 cm od ivice. Ova znači malo manje, ali opet, kažem, ništa strašno. Proizvođač mašine je Grizzly Tools i masa mašine cela je 14,6 kg. Tako da, ono što sam vam rekao, lagana mašina. Sve u svemu, što se mene tiče, solidna mašina. Opet napominjem, nije za jako visoku travu i nije za jako neravne terene. Ostalo mimo toga, mislim da ćete biti sasvim zadovoljni ako rešite da je kupite. Opet za 200 evra ne znam da li imate, a kupite nešto od novih mašina, a da i ole valjaju. Ovo su, opet kažem, Brixovi motori, kopije Brixovih motora, delova ima, delova će biti. A ako ste zahtevniji korisnik, onda ipak se odlučite za neki veći model koja može da zadovolji vaše potrebe. Eto, to bi vam bilo to u ovoj recenziji. Puno vas pozdravlja vaš Gagi. Pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!